Davore, dobro, Marijane, zdravo, Đorđe kaže povodom izjave Vesne Čipčić, sociologija jasno kaže da su procesi irreverzibilni. Jednom kada se napuste simboli, mogu se samo novi stvoriti na nekom novom stradanju, nema nazad. Nema, mi više nismo u stanju, to je tačno, irreverzibilan je proces. Ne može se vratiti. Onaj socijalizam koji smo Milka i ja živjeli, više se neće vratiti. I Branko i mnogi ovi ljudi, mlađi ljudi mojih godina, ali ovi, neće se vratiti. Problem nije u tome, problem je u tome što mi više ne možemo mislimo u simbolima. Čovjek je u stanju da se žrtvuje za simbole, za pojmove nije u stanju da se žrtvuje. Mi smo svoje simbole poput slobode, hrabrosti, muškosti, ženstvenosti redefinisali i pretvorili u pojmove, počeli smo da ih govorimo. Simbol nije nešto što se izgovara, simbol se nosi u grudima. Naši stari su sedeli stotinama godina po nekim kolibama u planini i slušali gusle. Nit su oni tačno znali kad je bila Kosovska bitka, nit kad se to da strukturiraju u vremenu i u drugim događajima. Oni su nosili samo u sebi simbole. Nisu znali mnogo, ali su znali šta treba raditi. Ti simboli su ih vodili. Ti simboli su ih vodili. Ti ideš za nečim, što kaže Jovan Dučić, kad govori za Srbiju, kaže ti si znak na nebu i svetlost u noći, kolevko i grobe u oblaku sunca, ti si gorki zavet stradanja i moći, jedini put koji vodi do vrhunca. E, to je to, to je bio simbol. Kao što su Jevreji, on to hoće kaže, kao što su Jevreji kad su išli prema obećanoj zemlji, noću videli svetlo na nebu i danju išli isto za tragom svetlosti. Znak na nebu i svetlost u noći. E tako je, to su bili simboli, neobjašnjivi, potpuno sačuvani od kritičkog i racionalnog i kauzalnog u nama. Mi smo posle kritikovali simbole i došli do pojmova. Srbija više nije simbol koji se nosi u grudima, nego nešto što se debatuje. Ovako bato treba, ne, bato treba onako. I to. To je sad završena priča. Mi više nemamo simbole i ovo je put uništavilo. Tako da ne možemo da napravimo čak ni nove simbole. Novi simboli mogu da se stvore samo u nekoj situaciji koja će biti katastrofatična. U ratovima, u nesrećama, u tako nekim pomorima mogu se stvore novi simboli. Ne može drugačije.